Ja sam Svetlana Mihajlović. Mnogi koji me vole zovu me Ceca. Prvakinja sam pozorišta Lutaka u Nišu. Punih 35 godina ja sam verna toj svojoj kući. Sad bi neko pitao možda kako to moja kuća. Pa to pozorište jeste meni baš utočište. Jeste baš igralište, sanjalište, rađalište novih ideja, kreacija, bajki. Tako da mi je tamo prelepo i tamo sam odlučila da zauvek ostanem dete. A to je nešto najuzvišenije, najlepše, najplemenitije. Ja barem tako mislim. E sad, to što mene mnoge druge stvari golicaju, to je samo nešto što me još više raduje. Naprimjer, golicaju me neke reči. Često mi dolaze tako pa me golicaju i onda ih ja pustim. One mi od nekud dolaze, napune mi glavu. Pa onda iz glave silaze do srca. Pa kroz srce idu čitavim telom, ali nekako najviše kroz ovu desnu ruku koja drži olovku i ta olovka u stvari po papiru piše srcem. I tako te reči slažem u neke lepe rečenice koje opet obrazuju neke pesme, neke stihove, neke tekstove koje se mogu igrati na sceni i to me mnogo raduje. Ta ista desna ruka uz pomoć leve također se jako lepo igra s lutkama, pa to radi na sceni, pa to deca vole. Pa onda opet te dve ručice i ta glava puna oblaka i neba i ptica i zvezda voli da izmišlja nešto što će usrećiti mnoge klince i klinceze. Pa sam radila klincijade gdje smo birali najklinca i najklincezu našeg velikog lepog grada. Pa je bilo puno tih lepih talentovanih dečaka i devojčica koji su tu doprolazili. Sada su već odrasli ljudi i bave se mnogim lepim stvarima. I mnogo mi je drago što sam barem delić njihovog detinjstva i njihovog odrastanja. Jer pozorište Lutaka kao takvo ima jedan veliki zadatak da decu nauči da je mnogo lepo maštati, da puste, da rašire krila, da budu leptiri, da budu ptice, da budu šta god požele jer to mogu. U našoj kući se to najlepše radi, a kad odrastu, kako to neki vole da kažu, kad postanu odrasli ljudi, oni će možda poželjeti da budu glumci, umetnici, pesnici, slikari, muzičari, a možda će i samo biti sjajna publika za neke ostale teatre, simfonijske orkestre i tako redom. Tako da, želim da kažem da je jako važno to što jesam u pozorištu Lutaka, što se tome radujem, što vjerovatno činim da se neko ko dođe u to pozorište također raduje, što se na taj divan način neka lepa poezija, neka divna književnost preliva sa scene na njih u publici, da ih oplemenjuje, hteli ne hteli, ostaće im u pamćenju neke lepe rečenice, neke lepe motivi, neke lepe priče i oblikovaće ih u divne ljude, u to sam sigurna.